imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Miloša od Niša. Drago mi je, Miloša, izvolite. Prvo da pozdravim sve goste, a najveći pozdrav za Deniju. I ako mogu da jednu molbu, znači ako može da mi pošalje sliku i autogram. I naravno da pitam kada će da nastupaju u Nišu. Ksenija. Ksenija, kada će da nastupaju u Nišu? Evo, Ksenija će da nastupaju u Nišu. Pa da, uskoro. Već imam neke dogovore za Niš. Naravno da, sad ćemo se dogovoriti sa režijom, kako to već ide. Daćemo ti CD i spot da imaš ti ovako lično, pošto bi jako drag. Imao si priliku da pričaš sa jednim popevačem, pošto vidim da ovde Grand uzeo maha, što nije do njih, nego do nas u City Records. Pa dobro, ali ti se ne buniš. Ne bunim se ja. Meni je odlično, ja inače radim ovako kako treba. Tako da, hvala ti puno, dogovorit ćemo se već o režiji. Hvala i vama. Imamo neko se javi, još ovo je poslednje uključenje. Halo, dobar dan. Halo? Halo? Halo, ja vas čujem odlično, dobar dan. Sanja ovde. Drago mi je. Iz Aleksandrovca Župskog. Drago mi je, izvolite. Da vas pohvalim puno, emisija vam je stvarno sjajna. Posebno veliki pozdrav i za vas, Jelena. Odličan ste voditelj. Hvala lepo. I da pozdravim vaše goste, stvarno su posebni danas. Hvala. Veliki pozdrav za Tanju, Darka, Tinu i veliki pozdrav za Kseniju. I spot je stvarno odličan, čista desetka. Moja ćerkica Natalija, koja ima 4 godine, voli strašno da imitira i pesma Dečko mi umoran, znači non stop je. I želela bi jedan autogram ako može i CD ako nije problem. Da, vidit ćemo to da završimo sad u režiji kako to već ide. Pa meni baš i nije neka pesma. Radim novi spot za pesmu Nino koja će biti vrlo slatka onako i vola bi da više igra u sto pošto će biti neke bakice u spotu. Ali bit će nešto simpatično. Stvarno 4 godine, znači non stop je samo to. Neke bake, znači non stop. Stvarno ste sjajni svi. Hvala puno, mnogo mi znači. I puno sreće i uspeha svima i veliki pozdrav. Hvala i vama takođe, veliki pozdrav.